Ovogodišnja sezona za pčelare je završena. Po rečima iskusnog pčelara Miletija Lepojića, ovo je bila osrednja godina. Kao i nekoliko prethodnih, tako je i ove godine podbacila Bagremova paša, a glavni uzrok tome je promena klime. Krenuli smo sa uljanom repicom, to je nam je bila prva paša i mogu reći da su se pčele vrlo lepo razvile na repici, bilo je nešto i meda za vrcanje, ali razvoj pčele je bio odličan. Tako da smo se ponovo nadali po Vagremu, bili smo spremni sa pčelama, otišao se na pašu, međutim, evo već iz u godinu, Vagremova paša se pomera, vreme je u to vreme uvek nestabilno, Jednostavno klima se totalno poremetila, tako da i ove godine ne možemo reći da smo prezadovoljni sa bagremovom pašom. Bilo je nešto viškova meda za vrcanje, ali je to zanemarljiva količina kako je trebalo da bude. Ali šta ćemo, šta je bilo, bilo je, pošle je Bagramova paša, vratili smo se u stacionare, svako u svoj stacionar i na svu sreću koji su bili na dobrim mestima, stacionari su im na dobrim mestima počele da radi livada, tako da je bilo lepo guno sa livadske paše. Još jednom se pokazalo da pčelari iz Vojvodine najviše treba da se usresrede na suncokretovu pašu. Iskustvo je pokazalo da od bagrema treba odustati jer zbog promenljivog vremena u vreme bagremove paše on nemedi. Prosek i ove čelarske godine izvukao je suncokret, tako da oni koji su pčele dobro pripremili za ovu pašu mogu biti zadovoljni. Ono što je veoma važno jeste da nije bilo velikog uginuća pčela koga se pčelari najviše plaše za vreme suncokretove paše. Na kraju još jedne sezone. Vreme je za sumiranje rezultata. Kao i uvek, kada se pčele dobro pripreme, što je praksa našeg sagovornika, dobri rezultati ne mogu izostati i ovoga puta on je zadovoljen. Konkretno mogu biti zadovoljen. Ja sam, ja sam u stvari uvek zadovoljen sa prinosom, a naravno sam zadovoljen sada sa suncukretovom pašom, jer su mi pčele otiše zaista izvaredno spremne za suncukret i one su zaista odradile svoj deo posla super i ja sam prezadovoljen, ja sam vrcao. Znači, govorimo o isceđenom medu i naravno ostalo je njima za zimske zalihe, nekdo oko 27 kg po košnici sun, suncokretovog meda. Tako da sam prezadovoljan sa time. Čele su mi još uvek, da kažem na suncokretu, suncokretu da nema, ali mislim na tom terenu su još uvek tamo, malo zbog vremena ne mogu da iselim, jako je toplo, a i drugo, pokazalo se da ima neke unosa i sada tamo, kad sam već prošao, ima neke, malo neke livade, malo nose, tako da sam odlučio da ih ostavim još jedan izvestan period tamo, da prikupe sebi i da poboljšu tu zimnicu. Za pčele je sezona završena i posljednja dekada jula donosi i prve tretmane protiv varole, kako bi sledeće godine bile zdrave. Čele se polako pripremaju i za uzimljavanje i sve što im je ostavljeno i što donesu u košnicu ostaje za njih.